Su još jednu noć proveli na železničkim šinama, odlučni da ne odstupe do ispunjenja zahteva, radnici građevinskog kombinata 1. maj iz Lapova danas su se oprostili od patrijarha Pavla uz molitvu i upaljene sveće. Ni posle 6 dana blokade radnici tvrde da se niko od nadležnih ministara nije pojavio kako bi počeli pregovore, mada se nadaju da bi se to moglo danas dogoditi. Imamo juče najavu lično Tončeva da će doći u 17 časova da pregovara, da traži izlaz i rješenje i za ove radnike i za blokadu, da se razblokira program. Lično mi kao sindikat ne možemo mnogo da učinimo trenutno jer smo prošli put uradili i prevarili smo. Međunarodna pruga Beograd-Niš neće biti deblokirana sve dok se radnicima tog preduzeća ne uplate zarade, poveže radni staž i omogući da u socijalni program napuste kombinat. Podršku zaposlenima u protestu danas su pružili i radnici nekoliko drugih preduzeća. Sindikalna organizacija Zastava oružje je došla da našim kolegama da punu podršku i da istraju u svojim zahtevima da se reši probleme koji ih opterećuju u ovom trenutku. Dolazim iz preduzeća 22. decembra iz Kragujevca, a povod je taj da smo hteli da pomognemo par našim prisustvom radnicima Kika, 1. maj, Lapovo, da im kažemo i pokažemo da nisu sami. Pa mi smo ovde prvenstveno za ostvarivanje svojih radničkih prava, a dolazimo iz firme Kraguj i Batočina. Mi se ovde danonoćno okupljamo i ostajemo ovde da očekujemo da nas neko da napravimo neki kontakt da bi i mi ostvarili naša prava. Predstavnici samostalnog sindikata Kragujevca tvrde da su zahtevi radnika 1. maja potpuno opravdani i naglašavaju da problem treba suštinski rešavati. Ovaj protest je posledica neodgovornosti i nefunkcionisanja države. Da se primenjivan zakon, da je poštovan zakon o radu, nikada do ovoga ne bi moglo da dođe. Država ne treba da leči posledice, već da otklanja uzroke. Da one koji su vlasnici ovog preduzeća i koji ne poštuju obaveze prema ovim radnicima privede pravdi i zakonu. Radnici u protestu očekuju podršku zaposlenih iz još nekoliko preduzeća ukoliko uskoro ne počnu pregovori, a deblokada pruge je, kako tvrde, moguća samo po ispunjenju zahteva.